Dobar dan, hvala vam što ste i danas u Kulturnom centru. Dobrodošli na tribinu, videli ste naslov Geopolitika nove suverenosti i pre nego što pokušam da, naravno iz svog ugla, obrazložim jednu vrlo složenu, ali nadasve aktuelnu temu, vašoj pažnji hteo bih da preporučim esej koji sam objavio u časopisu Agora, Kulturnog centra Novog Sada, reč je o internet izdanju časopisa, a koji je posvećen jednom velikom ruskom intelektualcu i filozofu Konstantinu Leontjevu. Tako da, eto, to je jedan mali, onako i skroman, moj lični prilog u korist jedne ličnosti koja je inače dugo bila i u Sovjetskom savezu i u Rusiji, a kamoli na našim prostorima, iz određenih ideoloških razloga sklonjena u neke fioke, neke arhive, ali posle 90. godina 20. veka, pre svega ruska javnost, zahvaljujući i nekim prevodiocima i književnicima i kod nas, u prilici smo da se, eto, upoznamo sa delom jednog mislioca koji spada u grupu klasičnih evroazijaca. To je jedan poseban pravac ruske intelektualne i geopolitičke misli druge polovine 19. veka. Zašto nam je Leontjev danas koristan za čitanje? On je mnogo pisao pre svega o temi slovenstva. On je pisao o mogućnostima objedinjavanja slovenskih naroda pod ruskim patronatom i u tom smislu bio na neki način izuzetak na ruskoj intelektualnoj i političkoj pozornici, jer je bio i diplomata. I ostao je upamćen po rečenici slovenstvo postoji, ali slavizma nema. Šta to znači? On je uvek govorio da kod slovenskih naroda treba voleti ono što je specifično njihovo slovensko obeležje, što ih razlikuje u odnosu na druge kulture i civilizacije, ali je za razliku od jedne slovenofilske struje u ruskoj politici bio protiv objedinjavanja Slovena, iz razloga koje je detaljno objašnjavao u svojim delima. Najpoznatiji njegov rad je Vizantinizam ili Vizantizam i slovenstvo, jedan sjajan geopolitički ogled gde on između ostalo govori o svim slovenskim narodima, pa i Srbima posebno. I to su vrlo zanimljiva, ja bih rekao, nadvremenska opažanja o Slovenima. Dakle, on je bio protiv objedinjavanja slovenskih naroda pod ruskim patronatom. U tome je video čak opasnost po Rusku imperiju i tu svoju poziciju vrlo efektno objašnjavao, naročito u jednom ogledu pod naslovom Nacionalni pokreti kao oruđe svetske revolucije. Pazite, to je 19. vek. Tako da se to njegovo proročanstvo, predskazanje na neki način ostvarilo kasnije u toku istorije. Evo, kao što i sami možete da vidite, 1. septembra, na dan obeležavanja početka Drugog svetskog rata, Poljaci kao Sloveni su pozvali Nemce, ali Rusi i Srbe nisu. I eto, imali boljega dokaza od toga da je tu reč o jednoj stvari koju je Leontjev prosto intuitivno predosetio, pišući o ovoj temi još u drugoj polovini 19. veka. Naravno, ima tu i dosta drugih zanimljivih stvari o kojima on piše. Na mene lično poseban utisak ostavlja jedan onako kratak, ali efektan odeljak o uticaju engleskog liberalizma u 17. i 18. veku na evropski pravni i politički sistem. I prosto, Leontjev je toliko zanimljiva i složena ličnost da, eto, ovde ću zastati i prosto vam preporučiti da ukoliko ste u prilici pročitate ovaj prikaz, a naročito njegove radove koji su, kao što rekoh, nadvremenski, dakle, preživali su vreme u kojem su nastali, a mnoge njegove teze su ubedljivo potvrđene.
Ja ne znam kako će neke buduće generacije promišljati o nama samima i našoj ulozi, ali u svakom slučaju nisam baš siguran da će nas tako pozitivno vrednovati kao što to ja danas govorim s punim uverenjem i zahvalnošću jednom ruskom misliocu iz 19. veka. Nisam baš siguran da smo na nivou naših prethodnih generacija, ali to je opet jedna posebna tema. Šta je povod za tribinu Geopolitika nove suverenosti? Verovatno ste pročitali u medijima da je krajem avgusta, dakle prošlog meseca, predsednik Francuske Macron dao jednu vrlo važnu izjavu na marginama samita grupe 7 najrazvijenijih zemalja u Biaricu. Naime, on se obratio odmah po završetku tog samita jednom odabranom auditorijumu, francuskom diplomatskom koru, priznavši ono što je na neki način opšte mesto u geopolitičkim analizama, pre svega svetske ekonomske krize od 2008. godine. Macron je doslovno rekao da smo savremenici kraja zapadne hegemonije. Naravno, u korist novih činilaca svetske politike, o kojima je Macron takođe vrlo jasno govorio, to su pre svega Kina, Rusija, Indija i drugi, kako je rekao, dobitnici u procesu globalizacije. Dakle, Evropa je po Macronu izgubila vreme, ona je sada u traganju za svojim geopolitičkim identitetom, propustila je svoju istorijsku šansu i sada je na ne samo Francuskoj, nego i na drugim evropskim političarima da pokušaju da iz jedne drugačije, neuporedivo teže pozicije u kojoj se danas nalazi Evropa u odnosu na vreme, recimo, od pre 30 godina, pokušaju da izgrade jedan sistem vrednosti koji bi od Evrope načinio jedan samostalan geopolitički subjekt. E sad, odmah posle te izjave počele su da kruže različite verzije o tome zašto je Macron to rekao i po čim uticajem. I zaista čini mi se da nisu bez osnova i nisu bez uticaja one analize koje polaze od toga da je Macron ipak jedan političar koji je govorio u ime jednog dela zapadne elite. Poznato je da je on godinama bio jedan od najuticajnijih bankara čuvene bankarske porodice Rothschild, koja je vazda bila upućena u takozvanu svetsku političku zakulisu i Rothschildi se pominju u svim ključnim svetskim političkim događajima, ne samo u 20. veku, već mnogo, mnogo ranije. Tako da je, recimo, malo poznat podatak da je jedno krilo familije Rothschild pre Brexita, posle 150 godina, svoj kapital izmestilo iz Londona na Šangajsku berzu, a da to krilo porodice Rothschild finansira rusku privredu, odnosno investira u Rusiju, što je dokaz da oni ipak na neki način generalno podržavaju kurs politike predsednika Putina. Zašto pominjem Rusiju? Zato što je u tom svom izlaganju Macron rekao da je odgurivanje Rusije, ovo je citat, od Evrope bilo zapravo strateška greška i da je Evropa zaista propustila šansu da se na vreme transformiše i da postane, kao što rekoh, samostalan geopolitički činilac. Slobodan sam da primetim da je on u tom istupu na neki način ponovio nešto što je 90. godina 20. veka vrlo precizno definisao njegov zemljak, tadašnji generalni sekretar Evropske zajednice Jacques Delors, koji je u svom jednom vrlo zanimljivom ogledu o geopolitičkoj budućnosti Evrope govorio o teoriji koncentričnih krugova. On je tu pominjao neka tri koncentrična kruga ujedinjenja Evrope, dakle, ovaj sadašnji krug ujedinjenja Evrope po njemu bio drugi, a treći su
bili Sovjetski savez i Jugoslavija, ona velika Jugoslavija, bez kojih Delors nije video ujedinjenu Evropu. Šansa je tada, po svemu sudeći, propuštena, jer je, kako bih rekao, u većinskom promišljanju zapadne političke elite dominirao jedan triumfalizam zbog pobede u hladnom ratu i naročito je na sceni bila jedna, pokazat će se za evropski identitet, katastrofalna koalicija između Vašingtona i Vatikana. Ja mislim da je po budućnost Evrope zaista taj Papa Jovan Pavle II. Ili Karol Vojtila bio jedna u svakom slučaju fatalna ličnost, posebno za nas na prostoru bivše Jugoslavije, jer je bivša SFRJ na njegovo izričito insistiranje, to jest insistiranje Vatikana, razorena. Zašto je on bio fatalan po geopolitički identitet Evrope? Upravo zbog toga što je on, za razliku od Delora, koji je uvažavao taj treći koncentrični krug, dakle Rusiju, odnosno Sovjetski savez i Jugoslaviju, on je insistirao na onoj staroj istorijskoj podeli evropskog kontinenta na takozvanu rimsku i vizantijsku Evropu, i to je zapravo dovelo Evropu u sadašnju poziciju, jer je umesto onog nekadašnjeg berlinskog ideološkog zida sad su uspostavljeni neki drugi zidovi, o kojima je recimo pisao, kao što znate, Huntington u onom njegovom čuvenom ogledu o sudaru civilizacija, rekavši još 96. da se Evropa završava tamo gde počinju pravoslavlje i islam. Tako da su nastali neki novi zidovi koji će se pokazati po evropske interese kao mnogo gori u odnosu na onaj toliko pominjani berlinski zid. E sad, mišljenja sam da stvari treba ipak posmatrati u jednoj istorijskoj perspektivi. Dakle, kako smo došli do ove situacije da sa najviše evropske političke adrese, a to je Pariz, dobijemo potvrdu onoga što u ostalom i mi govorimo ovde na ovim tribinama, i ja često potenciram to da to nije jedna puka floskula, nego da zaista pristupujemo kraju dominacije Zapada. Dakle, opet kažem, pristalica sam da stvari treba posmatrati iz jedne istorijske perspektive, a mi smo više puta u ovim izlaganjima govorili o tome da su se zaista fundamentalne promene u svetskoj politici desile 60. i 70. godina 20. veka. Pod uticajem fenomenalnog razvoja nauke i tehnologije, nastala je jedna nova paradigma epohe, globalizacija. Šta je globalizacija? Globalizacija je zapravo jedan novi vid internacionalizma koji se u odnosu na stari internacionalizam razlikuje u odnosu prema državi. Dakle, u procesima globalizacije jedna grupa teoretičara, pre svega američkih, državu proglašava nepotrebnom, arhaičnom, da ne kažem prevaziđenom ustanovom. Tako da vi negde još od početka 60. godina pa nadalje prosto imate jedan trend unutar elitističkih krugova Zapada koji pokušavaju da na neki način tu svoju teoriju opravdaju. Mogu da vas zabavljam i nekim interesantnim podacima, pomalo su konspirološke prirode, ali su vrlo zanimljivi, da biste shvatili da je tekao jedan paralelni proces iza kulisa svetske politike. O čemu se radi? Predsednik Kennedy je još 62. godine naložio Američkom institutu za analizu odbrane da sačini projekat svetske vlade, odnosno da pokuša da da odgovor na pitanje da li je svetska vlada moguća u
okolnostima kada postoji Savet bezbednosti i sistem Ujedinjenih nacija. I to istraživanje instituta trajalo je pune 3 godine. Nakon toga je jedan autor koji se zove Lincoln Bloomfield objavio jedan izveštaj za potrebe američkog predsednika i u tom izveštaju je konstatovano da je sve daleko od svetske vlade, da postojeći sistem UN-a, naročito Savet bezbednosti, zbog uticaja Kine, Rusije i drugih faktora, nije zreo za prerastanje u svetsku vladu, ali taj deo nije toliko zanimljiv koliko preporuka, a preporuka je skraćeni put do svetske vlade koji je moguć posle, citiram, serije iznenadnih i traumatičnih, šokantnih događaja, posle kojih će onako u šoku svetska zajednica biti spremna da one prerogative koji pripadaju po povelji Savetu bezbednosti prepusti u ruke jednoj svetskoj vladi. Zapravo reč je o jednom globalnom menadžmentu koji čini, ne znam, 300 do 500 predstavnika tih transnacionalnih korporacija koje bi zapravo činile suštinu te svetske vlade. I vi zaista imate od 60-ih i 70-ih u svim, što javno obelodanjenim, što kasnije deklasifikovanim izveštajima i Saveta za spoljne poslove i Bilderberg grupe i trilaterale, upravo tu intonaciju da je država arhaična, prevaziđena ustanova, pa na jednom mestu oni govore o diplomatiji korporacija, pa govore o tome da je taj sistem međudržavnog sporazumevanja spor, neefikasan i tako dalje. Dakle, postoji čitav jedan teorijski koncept u funkciji desuverenizacije svetskog poretka. 70. godine su takođe zanimljive, naročito početak 70. kada Amerika ide korak dalje, kada predsednik Nixon potpisuje odluku o štampanju dolara bez zlatne podloge. Dakle, počinje jedan bankarski Eldorado koji i sami vidite dokle je doveo svet. Dakle, bez ikakve regulative države. I uključenje Kine u takozvani svetski privredni sistem, što je bilo u funkciji rušenja, naravno, Sovjetskog saveza, istočnog bloka, komunističkog sistema. I sve se to na neki način završilo krajem 80. godina, o tome smo pričali na prošlom predavanju. Da se vratim samo za trenutak tim šokantnim događajima, evo, videli ste ovu situaciju vezanu za ove dronove u Saudijskoj Arabiji, dakle, i onda se pisalo i govorilo o naftnom šoku. I on je bio razlog za jedan korak ka svetskoj vladi. Još onda se govorilo o tome da su rezerve nafte u svetu na izmaku, da je ostalo još nekih 10-20 godina. Danas su, recimo, vrlo popularne takozvane teorije o promeni klime. Ničim zaista realnim, objektivnim, čak naprotiv, postoji niz dokaza da je reč o čistom falsifikatu. Čak u vreme održavanja jednog klimatskog samita u Kopenhagenu su protivnici klimatskog sporazuma bili u prilici da čitaju mailove naučnika koji između sebe fingiraju podatke, samo što se otprilike severni i južni pol nisu srušili na našu glavu. A naravno, sve u funkciji opet desuverenizacije svetskog poretka. U tom kontekstu treba posmatrati i događaj od 11. septembra i sve ono što se praktično dešavalo minulih decenija. Dakle,
80. godina ovaj proces podilaženja interesima transnacionalnih korporacija otišao mnogo, mnogo dalje. U vreme predsednika Reagana, u vreme Margaret Thatcher, čak jedan američki autor taj Reaganov koncept ekonomije nazvao ciničnom revolucijom. Zato što se desila najgora moguća situacija da se takozvana javna sfera privatizuje. Da se čak i sektor bezbednosti, koji je do tih godina bio u ekskluzivnoj nadležnosti države, prepusti u ruke transnacionalnog i privatnog kapitala. Tako da mnogi američki teoretičari i autori od tog trenutka pišu o privatizaciji ratova, što je takođe, ja bih rekao, potpuno ispravna i tačna teza. I uopšte o jednom konceptu militarizacije međunarodne politike, gde je sve okrenuto nekako naopako, gde više politika nije, odnosno rat nije produžetak politike drugim sredstvima, nego je politika u funkciji rata. Znači, sve je okrenuto na glavačke. Da, i dakle, ta privatizacija javne sfere je jedan od ključnih razloga situacije u kojoj se našao savremeni Zapad, s tim da je završetak hladnog rata jedan pokušaj da se taj koncept, dakle taj koncept dominacije tržišta nad ostatkom društva i desuverenizacije svetskog poretka prenese na ostatak sveta. Dakle, od 90. godina 20. veka vi imate jedno nastojanje da se taj model implementira u istočnoj Evropi, pre svega i naravno i na ovim našim prostorima. Recimo, imate jednog vrlo zanimljivog ruskog filozofa Panarina koji te procese opisuje kao takozvanu svetsku ekonomsku kontrarevoluciju. Dakle, on govori ono što je danas vidljivo golim okom, a to je da se transformacija istočne Evrope nije dešavala samo u jednom smeru, nego da je pad komunizmu u istočnoj Evropi i sve ono što se dešavalo, prouzrokovao i krah institucije socijalne države u zapadnoj Evropi. Tako da vi danas imate jednu poražavajuću statistiku koja je objavljena pre otprilike dve godine, da je od 2005. godine do 2015. negde oko 25 miliona ljudi sa istoka Evrope prešlo na zapad Evrope. Da se vratim Deloru, kada je pisao 90-ih i promovisao stav o Evropi koncentričnih krugova, on je između ostalog baš to predvideo. Dakle, ukoliko dođe do brzog objedinjavanja Evrope na osnovu takozvane tržišne ekonomije, tu od tržišta nema ništa, nego se radi o novim monopolima, onda će se desiti ono što se zaista desilo, to je migracija sa istoka na zapad. Tako da, da se to na neki način ne samo dogodilo, nego sada imate jedan novi talas takozvane migrantske krize, za koji zaista danas niko u svetu ne zna kakve posledice sve može da proizvede. O tome se takođe mnogo piše na zapadu, ali postoji jedan medijski i politički teror, mislim na tu takozvanu političku korektnost, koja još uvek ne dopušta jednu slobodnu debatu na tu temu, a mnoge suverenističke pokrete u Evropi koji se protive talasima migracija proglašava za ksenofobne, rasističke i tako dalje i tako dalje, iako se tu radi zaista o odbrani mahom elementarnog dostojanstva evropskih naroda, njihove kulture i civilizacije. Tu nema nikakve dileme.
Dakle, došli smo do 2008. godine, svetske ekonomske krize, koja je zapravo eminentno kriza, ako je Rus Leontjev pisao o krizi liberalizma ili kritički pisao o liberalizmu, sada čak i autori na zapadu govore o tome da je svetska ekonomska kriza posledica jedne krize neoliberalne ekonomije. Dakle, tog jednog utopijskog, slobodno mogu da kažem, mišljenja i uverenja da će tržišnim zakonitostima biti moguće regulisati, inače često mnogo, mnogo složenije društvene odnose. Tako da je pokazalo se ideja suverenizma mnogo vitalnija u odnosu na sve udare koje je doživala od 60. i 70. godina 20. veka. Neočekivano ta ideja se pokazala kao mnogo vitalnija u Rusiji, Kini i Indiji, a posle dramatičnih događaja na zapadu vi imate jednu evidentnu tendenciju resuverenizacije i tamo. Setimo se samo događaja od 11. septembra. Amerika je posle tih događaja stavila pod najstrožu kontrolu sve tokove novca i sve nevladine organizacije na njenom prostoru. To je uradila država. Huntington je tada napisao, još tada je napisao otprilike rečenicu kako mi prisustvujemo razaranju još jedne ideološke utopije, misleći na ideologiju globalizma. Molim vas, uvek naglašavam ne globalizaciju, jer globalizacija je objektivan proces koji je nemoguće sprečiti, ali globalizam je jedna utopijska ideologija. A to je ideologija, ne znam, slobodnog tržišta, jednog kapitalističkog Eldorada bez bilo kakve regulative i bez bilo kakvog odnosa prema ne samo životnoj sredini, nego elementarnim etičkim normama, kulturi jednog naroda i tako dalje. Mi vidimo samo koliko taj strani kapital ne pokazuje nimalo skrupula prema recimo našim lokalnim kulturama i tradicijama. Pogledajte samo koliko se, između ostalog zbog prodora tog kapitala u poslednjih 10 godina i više, Srbija promenila. Šta su danas ključne, pod znacima navoda, društvene teme? To su prosto neke teme koje pre 15 ili 20 godina nismo mogli ni da zamislimo. Ne znam, tema gej brakova, prisilne vakcinacije, zatim se normiraju, izdvajaju se određene društvene grupe i uživaju posebno, potpuno bespotrebno i mimo naše pravne tradicije, nekakvu posebnu krivičnu pravnu zaštitu. Prosto stvara se jedna potpuna, kako bih rekao, društvena i nadasve moralna konfuzija. Da, kao što sam rekao, dakle, ideja suverenizma nije zahvatila samo istok, ona je već uveliko prisutna na zapadu. Simptomi resuverenizacije zapada su pobeda predsednika Trampa na izborima 2016. u Americi. Naravno, niko Trampa ne idealizuje, mi ovde o njemu govorimo kao jednom fenomenu. Brexit je takođe upravo to, dakle, težnja Velike Britanije da ne samo se suprotstavi Briselu, nego da, kako bih rekao, očuva svoj specifičan istorijski državno-pravni tip države. Dakle, i o tome treba razmišljati. Ova izjava predsednika Makrona je na tom fonu. Dakle, ja nisam siguran da u slučaju, recimo, referenduma u Francuskoj, Francuzi takođe ne bi rekli ne Briselu, a da ne govorimo o ovim
državama iz nekadašnjeg komunističkog istočnog bloka i njihovim društvima koja su neuporedivo, uprko svim talasima globalizacije i svemu što im se desilo od 89. godine, to su neuporedivo zdravija društva. I zapravo socijalizam se, to danas možemo da kažemo, to je ta neka čudna igra istorije pokazao kao neuporedivo bolji sistem za prosečnog čoveka u odnosu na ovaj neoliberalni kapitalizam koji zaista ruši sve pred sobom. Dakle, Zapad pogađa, i time bih završio, jedna, kako bih rekao, očigledna kriza ideja. Dakle, moj je nekakav utisak da su protivrečnosti do jučerašnjih država predvodnica procesa globalizacije dostigla jednu vrlo kritičnu tačku i mi se tome ne radujemo. Ali vi recimo danas uopšte ne znate koliki su dugovi Zapada. Ne znam da li ćete mi verovati, ali jedna Francuska nema završni račun o trošenju budžetskih sredstava već 36 godina. Dug Sjedinjenih Američkih Država prema nekim zvaničnim procenama je 350 hiljada milijardi dolara, a prema nezvaničnim, ali po svemu sudeći realnim procenama, on je 700 hiljada milijardi dolara. Te dugove ne može niko da vrati. Dug Deutsche Banke je 90 hiljada milijardi dolara. Njihova potraživanja su takozvana toksična potraživanja. Dakle, neko je uspeo da od 2008. godine sve one toksične kredite i razne finansijske hokus-pokus varijante im bukvalno uvali. Izvinite što koristim taj izraz i sada je to jedna situacija koja je gotovo potpuno bezizlazna. Dakle, ono što je logično, to je da ljudi, pa i čitavi sistemi, reaguju po nekoj inerciji. Dakle, zato se Evropa vraća suverenizmu, jer suverenizam je jedan provereni koncept. Ali, naravno, to nije, kako bih rekao, onaj suverenizam ili suverenost 19. veka. Ona prosto nije u ovim okolnostima fenomenalnog razvoja nauke i tehnologije ni moguća. Dakle, prosto potreban je jedan novi dogovor na svetskom nivou. To deluje ovako, ovo što govorim, jednostavno, jer su svi u problemu. Međutim, postoje snage na Zapadu koje još uvek nisu razumele ono što je predsednik Makron rekao pre mesec dana. I postoji još jedna zakonomernost istorijska. Iz 19. i 20. veka svi veliki konflikti svetski su počinjali zbog sukoba unutar zapadnih elita i kasnije su se ti sukobi prelivali na ostatak sveta. Tako da, eto, svakako u toj transformaciji svetskog poretka, to je zaključak koji se odnosi na nas koji živimo na ovim prostorima, mi treba da tražimo, kao jedna mala zemlja, jedan puteljak svoj da pokušamo da nekako iz tih velikih globalnih svetskih turbulencija izađemo sa što manje, kako bi se reklo, žrtava. To umnogome i ne zavisi od nas, ali u svakom slučaju čini mi se da u odnosu na velike narode, tek mali narodi nemaju pravo na velike istorijske greške. Mi smo se Srbi apsolutno uverili u to u 20. veku i verujem da imamo jedno ipak nagomilano istorijsko iskustvo koje će nam omogućiti da slične zamke izbegnemo u ovom 21. veku. Ja nisam toliki, kad su Srbi u pitanju, pesimist.
ovu svoju tezu zasnivam ipak na činjenici da smo mi još uvek jedan neoštećen narod, da imamo jednu koliko toliko sačuvanu društvenu strukturu, društvene odnose koji sigurno nisu na nivou nekadašnjih, ali mi smo još uvek jedna normalna zajednica koja ima i pokazuje i čitav niz pozitivnih karakteristika od, ne znam, društvene solidarnosti, od odgovarajuće moralne i svake druge empatije. Znate, svega toga na zapadu nema. Mogu ljudi sada da vam pričaju bajke, ali zaista nema. I kriza o kojoj govorim tamo uočljiva je golim okom. Evo, na kraju ću vas prosto, da bih vam statistički pokazao kako sve to izgleda. Negde leto sam, pre jedno mesec dana, boravio nekoliko dana u Parizu i bio sam u prilici da razgovaram sa jednim mojim poznanikom koji je 14 godina tamo i verujte mi, oni su svi vrlo zabrinuti. Tako da me govor predsjednika Makrona nije iznenadio. Imate jedan fenomenalan podatak. Prosečna plata u Francuskoj je 1318 evra, a stan od 25 kvadrata u Parizu vam je 1000 evra. Tako da je to jedna situacija koja zapravo govori o tome kolika je dubina krize i koliko je potrebno zaista da ta kriza bude prevaziđena i da se prosto predupredi jedan scenario koji sigurno ne bi nama išao na ruku, a to su neki konflikti u Evropi. Ja verujem da do toga neće doći, ali ono što je sasvim sigurno, to je da je neko ovih dana, simpatično je to bilo, napisao na jednoj društvenoj mreži, 3 decenije, kaže, posle završetka Berlinskog zida, aludirajući na onaj čuveni Fukuyamin ogled o kraju istorije, neko je samo stavio nekoliko tačkica i dopisao, istorija se izgleda ipak nastavlja. Tako da bih ja tom konstatacijom završio ovo moje izlaganje. Hvala vam.